Poštovani i dragi ambasadore Italije u Republici Srbiji, na samom početku, pre nego što pozdravim sve druge ovde prisutne, hvala vam na divnoj saradnji sve ove godine, hvala vam na podršci, hvala vam na shvatanju zajedničkih interesa da imamo ovakvu trgovinsku razmenu i da Italija je danas naš drugi partner. Dakle, Italija je danas naš drugi partner u trgovinskoj razmeni. Hvala vam na svemu što smo zajedno uradili u prethodnom periodu. Dakle, predstavnici MK grupe, Fintela, dami i gospodo, bez obzira na ogromne obstrukcije koje su se dešavale u prethodnom periodu, a vezane za obnovljive izvore energije, nekad se činilo u stvari da se borimo protiv vetrenjača, a danas se upravo vidi da se borimo za vetrenjače, odnosno za elektrane na vetar i solarne elektrane. I sve to što se dešavalo ranije, čini mi se da je sve već daleka prošlost. Srbija je čvrsto opredeljena da menja svoj energetski miks i zato je današnji dan ovde u Kuli poruka ne samo drugim jedinicama lokalnih samouprava, nego poruka svim investitorima, poruka nevernim Tomama, poruka svima koji moraju da shvate da su se vremena potpuno promenila. Jedini način da budemo energetski stabilni, energetski bezbedni, da zaista odužimo naš dug ovoj planeti, a to znači da budemo zeleni, da budemo čisti, da manje imamo emisiju štetnih gasova, jesu upravo obnovljivi izvori energije. Jedini način da brzo dođemo do kapaciteta proizvodnje električne energije jesu upravo obnovljivi izvori. Jedini način da možemo da kažemo da smo nezavisni u elektroenergetskom sektoru, jesu upravo obnovljivi izvori energije. I naši planovi nisu samo bajke. Mi smo završili i promenili naš zakonodavni okvir. Mi smo napravili novi zakon, najmoderniji u Evropi, to kaže Evropa, ne kaže Srbija. Srbija često ume da kaže, pa možda i nije. Ali mi radimo naša podzakonska akta. Mi imamo naše investicione planove. Zato poziv investitorima. Prvo, niste sami. Drugo, ovaj investicioni ambijent je napravljen da biste vi i da biste vi ulagali, imali interes, ali da bismo i mi takođe kao država ulagali i imali interes, imali dovoljno energije koja nam je toliko potrebna. Ovo je takođe poziv da radimo zajedno, da ne radite uvek sami, da pravimo strateška partnerstva, da učinimo sve da ispunimo ne planove, nego da učinimo sve da imamo zelenu energiju, jer zelena energija jednako je budući razvoj održivosti Srbije. Hvala.